Dimitri, eto, lep povod da se sretnemo ovde kod nas u studiju, ne rade se ovde samo vesti i hronika i ozbiljne političke emisije. Ovaj prostor može da se lepo iskoristi za snimanje spotova. Pretpostavljam zadovoljstvo, šta je ono što radite i koliko je ovo, da kažemo, ovde, ovo nekakav zahtevan posao. Pored pesme, dobre, potrebno imati i dobar vizuelni efekt. Za muzičare, kažemo sve, ne samo nas koji sviramo neku alternativnu vrstu muzike, je veliko zadovoljstvo, da kažem, najteži deo je sam taj proces snimanja. Pa onda kad dođe ovako da snimaju spotovi, da se radi neki promo materijal, to je više uživanje za nas, zato što u principu samo treba budemo ono što smo mi, da bi to izašlo kako treba. Mislim da su snimanje ovako, pogotovo ja se prvi put srećem sad u svojoj karijeri sa ovim da se snima na platnu, da se ubacujemo u neki drugi prostor, neko drugo mesto. Tako da mislim da će ovo biti zanimljivo iskustvo za mene i za ostale članove benda. Ovo je snimanje spota za koju pesmu? Izdaja. To je novi, da kažemo, singl koji će izbaci grupa Legat. Nismo tačno još sigurni oko datuma izbacivanja samog spota, ali da kažemo bit će negde tu oko nove godine. Bi trebalo da bude. Da pretpostavljam da je ovo na neki način i uvod možda u novi album ili je danas za muzičare mnogo konfornije da se možda sa novom pesmom izbaci spot, ode u javnost, pa to tako se obično priprema. Priprema negde, napravi se spisak, pa onda se to sve lepo upakuje u album. Pa da, živimo u takvom vremenu da je, ako bend izbaci album, to je previše materijala za jednog prosečnog slušalca. Mnogo je efektivnije da bend na par meseci izbaci single sa spotom, to je atraktivnije, a i, da kažemo, lakše se dolazi do tog materijala i lakše se promoviše preko društvenih mreža ako se izbaci samo jedan single sa spotom. Naravno, kad se skupi dovoljan broj materijala, svi ti singlovi će da se ujedini u jedan album, tako da polako dolazimo do tog trenutka. Koliko ste ostali autentični u ovoj pesmi i uopšte u onome što radite trenutno? I sam si napomenuo, ovo je jedna specifična vrsta muzike koja ima svoju publiku, nije komercijalna toliko, ali je treba u stvari ostati negde dosledan. Pa ja mislim da je bend zadržao tu neku jedinstvenost svoju samom muzikom. Ovo je spoj, da kažem, našeg dugogodišnjeg rada kao individue, pošto ja sam, da kažem, relativno najnoviji član u bendu, koji je od drugog instrumenta gitare prešao na bas gitaru. Na ovoj pesmi pevam prateći vokale, tako da mislim da će biti dosta zanimljivo. Ja imam neke druge uticaje, druge žanrove koje sam svirao proteklih par godina, a metal, da kažem, je muzika koju slušam još od kad sam bio klinac i mislim da se u tome pronalazim više. Da kažem, pravo je zadovoljstvo raditi s ljudima koji vole i slušaju istu muziku kao ja. Nisam imao do sada prilike da radim na nekom metal projektu, albumu, singlu. Mislim da će ovo biti dosta, da kažemo, dobra saradnja. Ne samo za ovu pesmu, ja sam član benda i bit ću sigurno još neki period dalje, tako da mislim da će ovo biti super. Je li vam bio težak ovaj period, da kažemo, evo, poslednje dve godine smo imali i zatvaranje i oštre mere i koliko je u stvari to negde bilo za sve vas da negde se i privatno sretnete, da vežbate, jer bilo onog online vežbanja, sada nam te Zoom aplikacije i uopšte internet dozvoljavaju da ne budemo svi zajedno u istom prostoru, a da dobro zvučimo i u stvari da vi dobro zvučite i da možete da vežbate i na taj način. Pa, iskreno, ovaj period od kad je krenulo ova pandemija i zatvaranje i lockdownovi je doveo do toga da komercijalni muzičari više nemaju gde da sviraju. Što se tiče nas, alternativaca, mi smo ljudi, ja na primjer ne živim u Pirotu, ja sam iz Bele Palanke, ali živim u Nišu. Sve je stvar dogovora, mi smo ljudi koji su vežbani, koji vole svoje instrumente, poznaju materiju, dobri muzičari, nismo, da kažem, imali potrebe za probom, videli smo se dva, tri puta da bi snimili vokale, bas i tako te ostale instrumente. Nema tu šta da se priča, mi smo ljudi koji se razumeju, poštuju, vole i imaju nešto zajedničko, a to je muzika i ljubav prema tom jednom određenom žanru koje nas sve spaja. I znači onda sve teče onako ko po loju, nema mnogo problema. Da, naravno, nema nikakvih problema, ljudi iz benda su veoma, da kažem, na istoj smo strani svi, nema šta da se priča, nismo imali nikakvih problema, čak sam sklopio neka nova prijateljstva sa ljudima koje znam godinama, pratim njihov rad i oni prate moj rad i sad kad smo sklopili, bukvalno nije bilo potrebno nikakve reči, samo smo se bacili odmah na posao i sve to izašlo kako treba.